Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Pokloni su retki i jeftini, ostalo je podmićivanje. Poštovani gledalci, ponovo smo zajedno. Želim vam dobrodošlicu u ovoj emisiji o domaćoj radinosti, književnosti, školici sporta i slušamo dobru muziku. Nivo moje zrelosti zavisi od trenutka i osobe s kojom sam u tom trenutku. Ovo je naše 222. druženje. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Maradik i Jašanja. Pravilni razvoj dece. Lasersko graviranje. Ko se krije iza užarenih očiju? Suveniri iz Banovaca. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Pogledali ste, poštovani gledalci, ko su moji i vaši gosti. Marko Micković, moj vaš gost, dolaziš mi iz Ašanje, dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Voliš da pevaš, nešto kasnije će gledalci čuti kako to sve zvuči, meni se to dopada. Te gornje i donje lage su ti odlične. Hvala, hvala. Imaš iskustva, koliko dugo već pevaš? Pa, dugo se bavim muzikom, aktivno, skoro 13 godina. Inače, i pre toga sam se malo amaterski bavio muzikom, ali aktivno 13 godina. Šta je prednost ovog posla? Sve je to lepo, mi tebe gledamo, uživaš, pevaš, raduješ se, tu su i bakšiši, lepo i zarađuješ. Šta je prednost, a šta je mana? Prednost ovog posla, po mom mišljenju, je i glavna stvar da čovjek koji se bavi ovim poslom uživa u tome. Bar je za mene to poenta cele ove priče, jer ja stvarno uživam u pevanju. Volim da pevam, volim da zabavljam narod, volim da ljudi posle mog nastupa kažu bravo majstore, svaka čast. Tako je, da. I naravno da budem u lepom društvu, među lepim ženama. Dobro, i to ti je posao, i to ti je posao, da ti prilaze, da ti šapuću koju pesmu hoće. Tako je. Šta ćeš, nije ti lako, ali boriš se. Borim se nekako. A šta je mana? Mana, glavna mana ovog posla je što naletiš na dosta problematičnih ljudi. Malo više soka popiju, pa onda moraš malo da istrpiš neke njihove. Jedno što mi je najzanimljivije, dok ti pevaš, da, on ti prilazi na jednu voti, znači ti pevaš i slušaš. Tako je. I sve. To se stiče godinama iskustva. Da možeš. Dobro, gledali smo te i 2011. i tada si bio popularan, još tada. Jeste, 2011. sam nastupao u takmičenju Prvi glas Srbije. I mogu da se pohvalim velikim uspehom da sam od 5000 kandidata ušao u polufinale među 24 takmičara, što je po mom mišljenju veliki uspeh. Veliki uspeh. Sa Igorom sarađuješ i večeras ćemo ga videti i čuti. Dobar ste tandem. Igor je moj dugogodišnji prijatelj. Na prvom mjestu prijatelj, a onda kolega. Odličan muzičar, radimo već dugo zajedno i ja sam prezadovoljan sa našom saradnjom. Imaš i svoju pesmu, audiju možemo da čujemo na YouTube-u, snimio si je. Zašto nije snimljen spot ili nešto, čisto da malo je... 2007. godine sam snimio svoju, da kažem, svoj prvi single i jedini do sad, iako nadam se da neće biti jedini. Pesma se zove Dijana, mogu ljudi da poslušaju. Ljubavi, je li Dijana ljubavi?
Ima ljubavi. Spominje se ljubavi, da, u pesmi. Da mi pozovemo Igora Šalamuna da nam se pridruži, pa da mi zapevamo. Što se mene tiče, neka dođe pa da vidimo kako će to da izgleda. Eto, čuli smo, poštovani gledalci, kako to zvuči kada su Marko i Igor u pitanju. Je li to neki repertoar koji ti inače vas dvojica volite ili ste se eto odlučili da se i to večeras peva? Odlučili smo da večeras malo prikažemo publici i da gledaocima tako je, neke malo lepše, divne pesme, ovako, ne ono klasično što ide baš po kafanama i tako svadbama, a ovo su neke pesme koje su i nama onako bliske i drage. Tako da mislim da će ljudi da su lepo uživali u. Jel se pripremi možda neka tvoja opet autorska pesma? Davno je bila 2007. Jest, bila je davno, ali razne stvari su se tu izdešavale, obaveze, privatno nešto, ali naravno da imam u planu da snimim uskoro i još koju pesmu. Imam dobrog prijatelja koji je fantastičan tekstopisac i očekujem sad od njega da dobijem uskoro još jedan tekst. I da se malo ekranizuje jedan spot, da snimiš, pa da te malo i gledamo i puštamo na našem programu. Tako je, Bane. Mnogo se radi, mnogo se putuje. Jest. Malo je vremena za porodicu, za društvo, za rođendane, slavlja, sve se to mora odraditi. Kad sam počinjao da se bavim ovim poslom, to je bilo otprilike subota se radi, 4 subote u mjesecu, međutim vremenom dođe do toga da radiš i po 4-5, možda čak i 6 dana u nedelji. Ali dobro, ja volim ovaj posao, kažem još jednom, i nije mi teško, iskreno. Marko, kada bude nova pesma da mi javiš i da mi to lepo čujemo. Pozdravi Igora, prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala, uživaj lepo. Kada snimiš pesmu, javi mi se da mi to lepo pustimo. Hvala. Sve najbolje ti želim i da mi dođeš opet. Nadam se i bit će mi zadovoljstvo da ponovo gostujem kod vas. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Gledate emisiju U ritmu Pazove. O školici sporta, poštovani gledalci, u narednim minutima, moj vaš gost Branko Kavurin, organizator, trener, pa profesor fizičkog vaspitanja, dolazite mi iz Banovaca. Branko, dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer svim gledalcima. Mungos u pitanju, zašto mungos, brza životinja? Pa kad smo razmišljali o nazivu školice sporta, s obzirom da radimo sa decom od 4 godine i starije, pala nam je na pamet mungos, životinja koja je mala, brza, spretna, snažna, kao što i želimo da deca budu mala, brza, spretna. I hoćete li uspjeti da nam deca sklonite sa kompjutera, da nisu mogli mnogo za televizorom? Kako uopšte decu, šta radite sa decom kada dođu na časove? Pa kroz neki zanimljiv, interesantan program pokušavamo decu da usmerimo, pre svega sport, zdravi način života. Te vežbe su usmerene njihovom razvoju opštih fizičkih sposobnosti, razvoju snage, brzine, koordinacije, spretnosti, gibkosti, uopšte zdravih navika i zdravog života. Dobro, i šta sve deca mogu da rade kada su na vašim časovima? Uopšte neke vežbe, korektivna gimnastika, vežbe istezanja, vežbe oblikovanja, sve to, opet kažem, kroz neki zanimljiv i interesantan program. Dolaze nam roditelji, kažemo, deformiteti su danas Nažalost, sve više i više ih ima. U velikoj meri zastupljeni kod prvenstveno i dece i kod sve druge popularizacije, ali roditelji čude se kako mi uspevamo decu, kažem, da nateramo, da im kažemo, zadamo te neke zadatke koje oni uspevaju uz pomoć nas da odrade, dok kući jako teško. Opet, tu smo mi treneri koji na interesantan način te neke vežbe njima, kažem, zadajemo da oni mogu da odrade. Mlad ste čovjek, samo vam je 26 godina, ako se ne varam, ili tako? Da. I što vam kažu deca kada dođu na čas? Pa ja i kolege koji radimo u školici sporta pokušavamo da se spustimo na njihov nivo. Jer opet, i lakše i njima, a i lakše i nama, da razumemo to dete i da ono razumiju nas. Rezultat svega toga je smeh i srećno dete kad ode sa našeg časa, našeg treninga, onda i mi vidimo smo radili nešto dobro.
Dobro, jer su podjednako i dečaci i devojčice ili više yes. interesovanje dečaka ili devojčica? I dečaci ili... i devojčice zastupio se od 4 do 8 godina, inače i jednih i drugih. Dobro, kasnije kada deca porastu, znači samo do uzrasta 10 godina, kasnije ne? Da, kod nas još uvek su zastupljeni neki ekipni sportovi i ujedno deca kad krenu, kažem, prvi razred osnovne škole, oni se usmeravaju uz pomoć roditelja ili uz pomoć nas na neke ekipne pojedinačne sportove. Trenutno nema mogućnosti sale i prostora gde mi obavljamo fizičke aktivnosti. Zauzeti su sale i prostori, zbog toga ne možemo s nekom većom decom da obavljamo naše vežbe i naše... Ali bi moglo, ali tako kada bi bilo uslova? Da. Po nekoj literaturi stručnjaci savjetuju da decu ne bi trebali na neke ekipne sportove da usmjeravamo pred neke 10-12 godine. Što je kod nas kroz drugačije i u praksi se pokazuje da to nije... Da li uspete da rešite neke od deformiteta, gojaznost, da, krive... X noge, ravna stopala. Jesu to može sa vežbom postići? Može, ali i uz pomoć nas roditelji su ti koji kući nastavljaju. Koji dete treba da usmere, da nastave, da podstaknu da to za njihovo dobro, da ne bi imali nekih problema u nekom daljem životu, ali mi pokušavamo, ali je to malo, neki 2-3 puta nedeljno koliko mi imamo naš smatrate program, da to nije dovoljno? Da nije to dovoljno, znači potrebne su neke svakodnevne aktivnosti da bi se to otklonilo ili ublažilo neki blagostepe. Šta vi kao stepen. Profesor fizičkog savjetujete roditeljima? Da vežbaju sa decom, da vežbaju, nisu da mnogo za kompjuterom, televizorom? Naravno, opet svjesni smo svi današnjice, da savremenog načina života, da i taj kompjuter, internet, telefon, da se bez toga, nažalost, ne može. Ali da u nekim granicama normale to sve u dogovoru sa decom ograniče, da puste decu što više da se igraju, lepo vreme, ide nam zima, snega ako bude bilo, da puste decu napolje, slobodna igra. Nažalost, neke igre, vi, ja, kad smo bili mlađi, tih igara danas, nažalost, nemam. Ne znam, žmurke, igranje klikera, preskakanje lastiža, što su neke... Između 4-2 vatre već koliko to je bilo. To u školama se praktikuje, ali ove neke igre, van slobodno škola. Igre u nekim krajevima našim, te igre su izumrle, potpuno nažalost, jest, koje su mnogo bitne za razvoj i fizičkih i mentalnih sposobnosti samog deteta. Kako možemo da upišemo dete, ima li mesta ili ne? Naravno, upis je tokom cele godine. Radimo u osnovnoj školi u Novim Banovcima, sarađujemo i sa vrtićem Radost iz Novih Banovaca. Imamo u planu da izađemo. Stara Pazova. Vidjet ćemo Pazova, jedna druga Batajnica. U planu imamo... Sve je do prostora ili... Ima i do prostora. Stručni kadar je tu. Čekamo još neke trenere da nam se vrate sa porodiljski trudničkog odsustva, pa će biti sve to. Branko, hvala lepo što ste bili moji gost. Prijatelji naše emisije vas pozdravili. Pozdravite vaše kolege, a ko je raspoložen i zainteresovan, dete može da upiše u vašu školu sporta. Ono je balansno, samo ako nije problem, zahvalio bi se i trenerima, kolegama koji rade sa mnom, Danilu Lukiću i Vojanu Vukoviću, koji su uvek na raspolaganju kao i ja. Prvenstveno roditeljima, a i onda sva deci mlađih uzrasta, kažem od 4 do 8 godina. Hvala lepo. Hvala vama, prijatno. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledaoci, Pavle Vrsaković, moj vaš gost, a u pitanju je Vektor Design. Dobro mi došli. Bolje vas naš. Mlad ste čoveka, već ste osnivač firme. Jeste, tako je. Smatrao sam od početka da je potrebno u Srbiji nešto raditi i da se jedino tako može doći do nekog napretka. Od početka mi je bila ideja da budemo negde u sferi vizualnih rešenja, u sferi enterijera, tako da smo i započeli. Kupili smo početkom prošle godine lasersku mašinu najnovije tehnologije i počeli smo da tražimo svoje mesto na tržištu i od tada otprilike pronalazimo nove načine za korišćenje te mašine. Bavite se proizvodnjom i uslugama lasarskog graviranja i sečenja na različitim vrstama materijala. Znači, nije samo drvo, možemo i na... Tako je, nije samo drvo. Zavisno od tržišta. Tako je, zavisno od tržišta. Naša ideja u stvari jeste da budemo najviše
sa drvetom, jer je prirodni materijal, imamo ga dosta u Srbiji, imamo mnogo mogućnosti. Trudimo se isto tako da iskoristimo neke već korišćene materijale, tako da imamo neke zanimljive stvari da koristimo neke lajsne, pragove i tako dalje. Industrije koje već posluju, mi iskorišćavamo tako materijale i pravimo i sobstvene uštede, ali i uštede kod krajnjeg kupca. Ekovizualna komunikacija. Tako je, ekovizualna komunikacija. Evo, ovdje imamo prezimena i svašta ste nam tu nešto lepo. Pa tako je, kažem, uglavnom te mašine su do sada u Srbiji bile korišćene uglavnom za striktno određene industrije i uglavnom nisu bili maštoviti tvorci šta bi mogli sve da rade sa njima, tako da smo mi izašli sa dosta proizvoda, imamo razne proizvode koje koristimo u vizualnoj komunikaciji sa kupcima, tako da radimo i za druge biznise koji dalje to nam koriste. To nam može služiti kao šta? Pa, ovo je na primjer model koji smo radili za jednu kafeteriju, to je u stvari držač za šećer. S tim da smo otkrili tokom razgovora sa raznim vlasnicima da uglavnom u lokalima imaju predmete koje im daju sponzori. Ko želi da bude malo ozbiljniji u toj priči, uglavnom uzima sam i pravi ovakve proizvode. Tako da smo mi izašli malo na tržište sa proizvodima za horeku, za hotele, restorane i kafiće, tako da imamo te neke proizvode, neke mobilijare moderne za stolove i za obeležavanje prostora. Dobro, gledalci mogu da podsjete vašu Facebook stranicu i Vektor Design i prezimena. Tako je, prezimena na drvetu su neka inovacija, da kažem, na tržištu. Kada smo tražili proizvod koji bi mogao da bude interesantan većem, širem delu publike, pošto je ovo dosta onako sužena publika, pronašli smo ta prezimena na drvetu. Pošto niko to još uvijek nije radio u Srbiji, mi smo započeli, počeli smo koristiti različite materijale. Mi forsiramo drvo bukvu, jer je naše drvo, odličnog je kvaliteta i svi budu zadovoljni sa njim. Ali koristimo naravno i drvo iz Brazila i tako dalje. Imali smo razne zahtjeve. Tu su sad ljudi počeli da budu maštoviti, tako da imamo jednu sjajnu priču sa prezimenima. Koliko ste maštoviti, koliko izlazite u susret, sve može da se uradi na drvetu? Maksimalno izlazimo u susret, baš zbog toga jer ne želimo da izgledamo kupcima da nešto striktno mora bude kako smo mi rekli, već njima dajemo dosta slobode da oni odluče šta žele, kako to da izgleda. I dosta su tu prepoznali vlasnici nekih drugih biznisa, su prepoznali našu volju da sarađujemo sa njima i zato i dolaze kod nas za neka inovativna rješenja. Šta je neka bliska budućnost? Se razmišlja o nekim naravno, planiramo, o inovacijama? Planiramo naravno najviše da se povezujemo sa tržištem interijera, izrade interijera. Za sada imamo uspješnu saradnju sa nekoliko sjajnih firmi. Istako bih isto tako Mobil Alex iz Stuttgarta. One rade namještaj ovdje i u Njemačkoj. Inače im je proizvodnja ovdje. Također sarađujemo i sa nekim omladinskim organizacijama. Sad smo ozvaničili saradnju sa ISEC-om, to je najveća studentska organizacija na svetu. I radimo tu neku gerila kampanju sa njima za njihovu nacionalnu konferenciju koja se održava sljedećeg mjeseca. Ovo još uvijek miriši na... Jeste, to je sve što ste radili tako. Sveže iz provodnjina. Paolo, hvala lepo. Savjet gledalcima da posjete vašu Facebook stranicu. Vi ste nastav dostupni. Ispunjavate želje klijenata. Tako je. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vam. Moje ime je Vladimir Racković. Umjetnički sam rukovodilac Beogradskog Dixieland Orkestra. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. Dosta je bilo suza i prolivanja krvi, bitaka i nasilja što stvaraju lom. Ne treba nam više malj koji mrvi, niti vatra koja proždire dom. Ratne sekire zakopajmo sada i mržnju koja muči nam dušu. Veliko olakšanje osjetit ćemo tada, neprijatelj nam više ne steže gušu. Naša srca sakucaju smelo, ne volim rat, zato nisam kriv. Kad jedno su um, duša i telo, tad živi smo i treba nam mir. Bog rata, ne klanja mu se više, taj kip slomih u pepeo i prah. Bog rata, ne treba da postoji više, on znači smrt, razaranje
i strah. Duško Blagović, poštovani gledalci moji, vaš gost, dobro mi došli. Bolje vas našao. Obzirom da mi kažete kako je bilo na sajmu, vi ste još sveži, jeste zadovoljni, dobili ste i nagradu koliko tako sam je, video. Tako je. Dobio sam tradicionalnu Pegazovu drugu nagradu, što je velika čast biti uopšte nominovan, a kamoli dobiti takvu nagradu među mnogim talentovanim piscima koji svako od njih pokušava da nađe svoje mesto pod sunce. Vaša izdavačka kuća stala je i za vas. Tako je, Knjižarna omladina Srbije koju ovom prilikom od srca pozdravljam i ona zaista naša urednica Verica Sekirarski radi mnogo na tome da svakom od nas pruži šansu koju samo možemo da sanjamo, koju smo sanjali do sada. Zašto tema koja je baš i nije omiljena u narodu? Da, nažalost, ta tema da ste izabrali. Tema je, slažem se, mračna, ali eto, to je bio neki moj lični pokušaj da pokušam još jednom da ukažem na svu nepotrebnost rata. Ona je, nažalost, tamna strana ljudske istorije ispisana krvlju osvajača koji su je prolivali da bi ostvarili svoje ciljeve. I ta krvava istorija, nažalost, uvek preti da se ponovi i nekako se i sad i u ovo novo naše doba ponavljaju te neke tendencije da prošlost ponovo proradi i da se ponovo pobune neki duhovi rata. Kao jedan miroljubiv čovek, a znam da nas je mnogo takvih, to je neki moj doprinos da stvarno stanemo jednom za svakda duhovima rata na put i da im kažemo ne. Ko se krije iza užarenih očiju? Užarenih očiju, da. Da li je to čovek, da li je to demon ili su obojica njegova dva užarena crvena oka, to je tematika koja pokušava da oslika jedan portret duha rata kako iznutra, tako i spolja. I naravno ostavljamo našim dragim čitalocima da sami otkriju ko se zaista krije iza duhova rata. Kakve su kritike? Šta vam kažu? Eto, bili ste na sajmu, potpisivali ste knjigu. Ima li reakcija čitalaca, publike? Još uvek je suviše mali broj ljudi koji je pročitao knjigu. A gde možemo da je kupimo? Možete da je kupite po svim većim i bolje snabdevenim beogradskim knjižarama. Vulkan, Delfi, znači Plato, Knez Mihajlovoj ulici, Knjižarna omladina Zadruge, preko puta Beograđanke. Dobro, pretpostavljam da je neku knjigu i pročitao. Kakve su naravno, reakcije? Naravno, mislim, ima. Šta vam kažu? Jel nešto zameraju? Jel kažu zašto nisi uradio, napisao tako i to i nisi nešto slično? Da, ima interesantnih komentara. Nisu očekivali ovako nešto. Pričaju da je prilično bilo zanimljivo, da ima puno likova, da je iskreno to im je možda bila neka mala, da kažem ovako, sugestija, da zbog puno tih likova bilo je teško pratiti sve. Ja sam iz tog razloga znao da će to možda biti problem, pa sam se potrudio da na posljednjim stranama knjige napišem spisak svih kraljevina i likova koji se javljaju u tim kraljevinima, kako bi čitalicu bilo lakše da se snađe. I tu je naravno i mapa tog nekog, da kažem, izmišljenog sveta sa svim kraljevinima i raspored tih kraljevina, tako da i to čitalcu olakšava da se snađe u tom momentu. Napisali ste roman, ali evo čuli smo jednu pesmu na početku u okviru romana i pesma. Tako je. Pesmu koju ste čuli upravo pokušava da oživi taj neki duh i da daje svojevrsno neki odgovor na pitanje da li jedna pesma može da probudi svest jednog naroda. U pitanju su naravno Severnjaci koji su pošli u pohode da osvoje čitav svet, jer je to naravno želja njihovog cara. Ali naravno i pored toga se dolaziti do zaključka da je ta pesma bila jedan glavni okidač koji je probudila svest Severnjaka. Šta će se naravno dalje desiti, to prepuštamo naravno čitaocima da sami otkriju. Duško, hvala lepo što ste bili moj gost. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Izvolite. Hvala vama puno. Pozdravimo vašu izdavačku kuću i nadamo se da će još biti vaši kolega da se družimo, da li su pesnici ili pisci romana, nebitno. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Žarko Stepanov, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o suvenirima, o domaćoj radinosti.
Milorad Marić, moj vaš gost iz Stari Banovaca, dobro mi došli. Da, i također. Kako ste rekli, Mića Daca, je li tako? Da. I vaša supruga? Suveniri Mića Daca, da. Talentovani ste, evo da mi kažete čime se sve bavite, ovo su prozorčići, čemu oni u stvari služe? Pa, prozorčići oni služe, oni su u stvari da podsjećaju to kao kibic prozori, zna. To kao su nekad, da, sremački prozori. Ja sam to došao na ideju, znači, da napravim da to bude nešto iz Srema, znači, da bude tako da se podsjećamo na Srem. I taj kibic prozor, to sam došao na ideju i onda sam dodao i te neke kukice i da imaju upotrebnu vrednost, da mogu da se okače ključevi, krpe i tako u kuhinji, da bude i ukras i da budu tako lepi. Ne. Dobro, kada su ideje u pitanju, kako smišljate, malo Daca, malo vi? Da, da, ja znači što kaže što sa muške strane što kaže da ih napravim, a supruga ih ukrasi i tako, zajedničkim. Dobro, vidimo jednu kućicu za ptice ili tako? Da, kućicu za ptice i može i za saksiju za cveće i tako da koristi za baštensko, znači može napolje. Više namenska, tako. A što vam je ovo? A ovo je kao drvo, isto tako višen kao na sajam da se pokaže šta srca di kao ukrasi. I tako neki da može da bude lepo izloženo i tako. Koje je drvo u pitanju, da li mora da bude posebno ili je... Ne, ovo što ja radim to je maltene od svega što god pogledam očima i što god vidim. Da. Znači koristim sve moguće materijale. Da. Dobro, tu ima i... Da, znači da kažemo i recikliranih i tako, da, sve. Ja sam vas video na par izložbi, gde možemo da vas vidimo, kako možemo recimo da kupimo taj... Pa za sad sad smo tek eto uspomenuli, sad ćemo uraditi te flajere da ćemo uradimo, pa ćemo i postavit ću jednu Facebook stranicu posebno za to, da. Postavit ću, da. 2 godine ste... Da. Pa za sad su to više onako kao hobi, a išli smo u tom udruženju, volim Banovcem, tamo sam u tom udruženju, pa onda idemo po tim sajmovima svuda i da, tako da jako su dobro, sviđaju se ljudima ti prozorčići. Što znači da ih kupuju? Kupuju ih, da. Kupuju ih i sviđaju se za poklone. Šta vam kažu kada vide? Pa iznenadili su se zato što je to stvarno i podsjeća na Srem, znači taj prozor, taj kibic. I tako da im se baš sviđa. A jel planirate nešto još da pravite? Pa još ja pravim... Neku ideju? Da. Pravit ću još, svašta još pravim, znači svako jako što god mi padne na pamet, znači sve i bicikliće, ledom sa cvećem i tako, ne. Uglavnom... Je li vam neka mušterija da neku ideju kada dođe pa kaže, a što to nemate, a mogli biste da imate? Pa da, sad nam je bila na mušterija, ona je mi kao predložila to da napravim kao magnetić u principu, tako isto kibic prozor, ali u minijaturni. Da se okači kao magnet. Da, pa tako da ću i to napraviti, nije problem i to, tako da baš imam tako. Kako ste zadovoljni, sad je 2 dana bilo u Banovcima? Pa jesam, zadovoljan sam, što kaže. Ja se zna gde ćete biti u budu? Da nešto najavimo ili se zna unapred? Pa trebalo bi da biti novogodišnji sajam, biti tu na Kablaru bi trebali da napravimo novogodišnji sajam. Nešto kao udruženje, da. Van opštine naše planirate u neku drugu opštinu malo dići? Pa bili smo skoro u Zrenjaninu, da. U Zrenjaninu smo bili, znači, tako da ćemo ići i gdje god još negde bude tako neko dešavanje i ćemo kao udruženje i zajedno, da. Mariću, hvala lepo što bili moj gost, pozdravite Dacu i zajedničkim snagama ste jači, ili tako, vi supruga, ko šta radi, kako ste podelili poslove? Pa ona ukrašava njen, znači... Dobro, vi pretpostavljam zakucavate i to malo... Da, tako je. Mada pretpostavljam da i ona zna to da radi, da je naučila pored vas. Da, tako da i ona, znači, zajedničkim snagama radimo da bude lepo. Jel putujete lastom? Da. Putujete? Da. Hvala što ste bili moj gost. Hvala. Sve najbolje. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Muzika.
Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. A neke ljude jednostavno samo prerasteš. Hvala što ste bili sa nama, gledamo se sljedećeg četvrtka u isto vreme na istom mestu, ali sa novim temama i gostima. Sve propušteno na našem YouTube kanalu i Facebooku. Govoreći o drugim ljudima, puno kažu o sebi, samo treba pažljivo znati slušati. Gledamo se za 7 dana. Do gledanja! Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.